Pogledali smo šta su naši elitni zadrugari radili sinoć u toku pretresa, a mi smo ovdje počeli sa zdravom hranom, a nastavit ćemo sa zdravom pričom, jer naš naredni gost je radio hitnoj medicinskoj pomoći u Nišu 2 godine. Nakon toga se preselio u Beograd i završio specializaciju anesteziologije sa reanimatologijom na VMA. U SAD-u je usavršio oblasti iz fitnessa, sportom se bavio detinjstva, radio na sportskoj akademiji i višoj školi za sportske trenere. Pod parolom Udruženja za medicinu sporta Srbije, tvorac programa Dr. Feel Good i još mnogo toga o čemu će nam on pričati ovog jutra jeste dr. Saša Plećević. Dr. Feel Good, dobro jutro, kako si? Hvala ti Sanja što mi pozvao i Stefane, hvala što sam... Dobro jutro, dobro došao. Uvijek zdravo, da ti kažem, baš sa Stefanom pričam. Meni treba od kuće, živim gore u Zvezdskoj šumi i Severni bulevar i od kuće mi do Stefanovog kraja, tamo do Banovog brda treba 25 minuta, ali električnim bajkom. Doduše ja vozim, samo malo dodam kad treba uz brdo, ali 25 minuta, mogu da zamislim, mnogo, mnogo brže nego auto. Pa mnogo. Mnogo brže, majke mi. I zdravije pritom, mnogo. Pa dobro, jeste. Ja sam se skroz, to mi je kako otkrovenje kad sam to provalio da bajkom svuda. Meni je recimo od kuće do centra, do Ceptera tamo, do hotela Ceptera, tražimo 10 minuta. Milina. Pa da, bude gužva, vi lagano prolazite. E sad je malo, ne bi baš i preporučio kad kreće ova grejna sezona zbog zagađenja vazduha, znaš. Em je hladno, ne treba poveliko po niskim temperaturama, a i zbog zagađenja vazduha treba voditi računa. Slažem se. Ali što se tiče nekih lepih dana, idealno rešenje. Kakvi bre. I nema stresa što se tiče gužvi, to je najbitnije. Parkiraš gdje hoćeš. Pa da. Ja vidjela sam baš na Instagramu, neko je parkirao bicikl na parking mjesto. I posle 2 sekunde auto je na tom parking mjestu, a bicikl na drvetu. Tako, neko stavlja. Da. Pa dobro, ne treba zauzimati sad mjesta. A naravno, parkinga... Kad može već gdje god da se stavi. Ti može gdje hoće stavi. Da. Jeste. Gato, šta ti konkretno sve radiš? Više ne mogu da pohvatam. Pa eto, ja sam u toj biografiji nije dato da si mi doktorirao. Ja sam doktor nauka iz oblasti sportske medicine. Ali ono čime se ja bavim, ovako, prvo imam emisiju za decu koja traje već 9,5 godina, zove se Zdravo dete, da edukujemo decu. Šta da jedu, šta da treniraju, onda imamo malo kuvara, pa imamo kviz znanja, recimo 4 klinca imaju taster, zvono da pritisnu ko se prvi javi na pitanje, drugari šta je stomatolog, muška tetkica u školi, pod 1, pod 2 čikat koji sipa gorivo na pumpi, pod 3 stomatolog je doktor za stomak ili pod 4 stomatolog je doktor za zubi, usta, šljunak, onaj ko prvi odgovara. Ili recimo, kada peremo ruke? Pod 1 nikada, pod 2 samo kad se udamo i oženimo, pod 3 kad nam dođu gosti, ili pod 4 ruke peremo. Uvijek kad dođemo s polja, uvijek pre obroka, ali i posle obroka, da nas mame ne bi gledale da prljemo nameštaj. I tako, znači, to je i ta emisija, onda vežbam s decom, i ta emisija je fantastična, baš je dobra. I sad na osnovu toga, onda sam, pošto sam završio sportsku akademiju, i usavršavao se fitnessa u Americi, a onda sam shvatio u stvari koja je prva fizička aktivnost za djecu, a to je plivanje. Najvažnija aktivnost za djecu je njihov fizički i psihomotorni razvoj, znači kompletno orijentaciju u prostoru i onda imam i tu sam na bazenima Aqua Thermal Club u Vestu 65, da. Ono što mi je životni projekat, to je Zona zdravlja. Ja sam napravio prvi medicinski online program na svetu. Šta je Zona zdravlja? Šta to znači? Pa ovako, Zona zdravlja je sljedeća, recimo Sanja. Moja 2 trenera, profesora fizičke kulture dođu kod tebe kući i donesu ti besplatnu teretanu na revers. To je spinning bike sa tabletom koji se nalazi na guvernalama. Imaš pametni sat oko ruke. Imaš rekviziti, to su trake koje menjaju tegove, oni te pregledaju procenat masti mišića, visceralne masti, visina, težina, obim struka, krvnu sliku sa biohemijom imaš do 2 mjeseca staro urađeno. Ako imaš određeni medicinski problem, pred nek su oni došli, ti se čulo samo da li možeš u program ili ne, ako možeš, oni dođu, pregledaju te, urade to i ti od mene dobiješ svake nedelje ispravno s receptima, kao da si bila u ordinaciji kod mene.
E onda dobiješ trening, oni ti kažu ti si Sanja početi srednje, više ili profi nivo treninga, recimo srednji nivo treninga sa field goalom, imaš 5 trenera. I ti si dobila srednji nivo treninga sa field goalom, pokazano ti sve kako radi, oni su otišli, ti si sela samo srednji nivo s field goalom, pap. I idemo iz stezanja 4-5 minuta, ajmo vežbe s opterećenjem, idemo kardio, iz stezanja kraj treninga, 30 minuta traje trening. E sada, to je snimljeno kao da je uživo, međutim, taj pametni sat aplikacija ti tačno prati trening. I ako si pretrala, ti na tabletu dobiješ smanjite nivo treninga. Ako si ispod te zone zdravlja koje mi kažemo, povećite nivo treninga. Na kraju treninga dobiješ poruku koji ti je sljedeći trening. Draga Sanja, danas ste vežbali sa mnom, sljedeći trening ponovo sa mnom ili s Marijanom na višem nivou. Ili sa Bobanom na nižem nivou, jer aplikacija, odnosno taj pametan sat, tačno ti odredi. Ti imaš pametno vežbanje. U slučaju da u toku treninga ti nešto nije bilo dobro, znači imaš usporen srčni rad, ubrzan srčni rad, ili što mi zovemo bigeminija, trigeminija, to su neko preskoci, mi samo dobiješ na tabletu stop, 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 mi te zovemo da imaš šta je. Ako ne vežbaš, mi ti preporučujemo 3 puta trening po 30 minuta, ako ne vežbaš, mi te zovemo, Sanja, zašto ne vežbaš? A zašto na tom bajku? Pa zato što kada... Ide, osobni, pa, to je fitness bike, odnosno to je spinning bike, odnosno fitness bike, nije običan osobni bike, pa zato što 60% manje opterećuješ lokomotorni sistem, tvoje mišiće, zglobove, ligamente, tibije. Zato što je mogućnost povrede minimalna i greška minimalna. Jer što ja mislim o online treninzima, sve najbolje i sve najgore. Sve najbolje, pošto sam ja od svojih 53 godine, 47 godina sam u sportu i meni je okej da uzmem neki online trening. A možda misliš, recimo sad tvoja mama uzme online trening, ona će se povrediti, Stefan. Ili tvoja mama, razumeš? Da, da. Postoji mogućnost da se povredi. Da, da, da. Znači, a zato je ovo, ovdje je mogućnost povrede minimalna, ja sam to gledao medicinski. I ja u programu imam dosta zdravih ljudi, ali imam dosta ljudi koji imaju određene zdravstvene probleme, ali ovo je medicinski fitness. I program je od 8 do 108 godina, za djecu od 8 godina pa do 108 godina starosti. Ja u programu imam ljude koji su, recimo, imaju, ajde tu insulinska rezistencija, šećerne bolest, hiperhipotireoza, visok pritisak, gojaznost. Imam pacijente sa mišićnom distrofijom, multiple sklerozom, posle karcinoma, u saradnji sa kolegama, sve to radim. Zato što moj cilj jeste da to bude tako rašireno, da bukvalno, ja sam krenuo Srbiju, pa sada idem, krenuo sam i Beč prošle godine, sad idem Nemačku, ću da se širim, da to bude, jer niko u svetu nije uradio taj program, to je prvi medicinski online program na svetu. Svaka i sve dobijaš za tebe i za kompletnu porodicu, znači kompletan programa, cena je ono, da bude kao obična teretana. Ne znam ja tačno. Rekla si da 30 minuta traje jedan trening. Da, 33 do 35 minuta mi kažemo 30 u marketingu, oko 30-ak minuta. Da, pošto znamo da treneri kad govore kao kardio, mora da traje 25 do 30 minuta da bi počele te masti da se... Ne, masti se troše posle prvog minuta. E, pa da. Nije to tačno. Ti čim krećeš, vidiš kako... Čim se nešto dešava, to troše masti, to je normalno. Ne, ti trošiš glukozu prvo, da se razumijemo, šećer. Ali za 2-3-5 minuta ti to potrošiš i ti odmah krećeš u masti, razumeš? Znači, radi se o tome da ti nije baš tako određeno, trošiš šećer, pa trošiš masti, pa trošiš proteine na kraju. Sve je to povezano, ti kad trošiš šećer, odmah počeš trošiš i masti, posle nepravno period, pa onda počeš trošiš i mišić. Znači, nije baš to tako da je to baš to tako odvojeno, fiziologija je napravila tako da se organizam štedi u svakom slučaju. Ali ovaj... Naučno je dokazano i mikrošetnje, recimo 2, 3, 5, 10, 7 minuta i te mikrociklusi i te mikrošetnje imaju isti gotovo i veći efekt nego jedna šetnja sat vremena. A ti trebaš 25 minuta, recimo što kažu 30 minuta, trošiš masti. Nije baš tako. Tada se najviše, najviše kreće potrošnja masti, inače potrošnja masti kreće odmah, sve kreće odmah, sem mišića. Ali se radi o tome da je... Da je, tako je dokazano, znači 3, 5, sad bi ovdje, recimo, on se na pinku, pa u stepenice gore, u stepenice dole, pa staneš, pa opet ideš, a da ta šetnja budu u toj zoni zdravlja, da se sve to skupi na sat vremena, isti efekt imaš kao da šeta sat vremena u cugu, jeste me shvatili šta kažem? Da, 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 da. Ili čak možda i veći efekt. Znate, zato je dovoljno, tri puta vidi, ako ti treniraš tri puta nedeljno po 30, i naravno između ovih dana šetaš 45 minuta sat vremena, ali ti ako imaš evo, tri puta na jedno po 30 minuta. To je sat i pol, tako. Mjesec ima 4 nedelje, to ti je 6 sati, tako. Puta 12 mjeseci, to je 72 sata. 72 sata su 3 dana.
Pa dajte ljudi od 365 dana, 3 dana da vežbamo. Evo, neka od 365 dana, 3 dana vežbamo, povedamo računa ishrani, vi živite zdravo. Jer dok sam radio u hitnoj pomoći u Nišu, posebno VMA, u šok sobe, specializirao anesteziju, tamo bez obzira drugari da li su ti pacijenti bili mladi, lepi, manje lepi, uspešni, manje uspešni, da li su bili bogati, manje bogati, svi su želeli samo jedno, to je zdravlje. Čovjek u svom zdravlju razmišlja samo kad je bolestan. Ja sam sigurno to da pravilan način ishrane, nisam sigurno, to naučno dokazano je to koliko studija, pravilan način ishrane i zdrava fizička aktivnost mogu da zamene mnoge lekove. Ne postoji lek koji može da zameni pravilnu ishranu, zdravu fizičku aktivnost i dobar san. Moja misija je da edukujem ljude kako da se čuvaju napred svoje zdravlje. Pa idem i putem toga što vidim. Jeste, pa da, tu sam nešto, da, mislim izdvojili, a zapravo izdvojili to tvoj TikTok nalog, odnosno zona zdravlja, gde svašta nešto kačiš, što ti kažeš, bilo bi možda i dobro da si redovni, ne znam koliko vremena imaš. Pa jednom u 2-3 mjeseca postavim nešto. Ali... Kad bi bio dva puta nedeljno, to bi baš bilo ono, a? Nego nekako nemam navik. Ovdje imamo neke interesantne, sad ne znam da li imaš neki omiljeni, ali možemo da pustimo režije ako se slažete par. Pa što hoćeš. Evo, mi smo danas spomenuli palačinke, spomenuli smo se kako ćemo da imamo palačinke, pa možemo da, ovaj meni je interesantan. A, kako sjedu palačinke. Kako sjedu palačinke. Prepolovite na pola, znači ne ono celu palačinku od metar. I prelijete prirodnim medom, evo ovako. Prirodni medom, evo ga, samo još malo, tako, dodamo, znači, prirodan zdrav med, i orasi preko, opa, presavijete, i eto, palačinka ponekad, uzdravlje, i to sam objasnio. Ja, tu je Stefan je bilo ovoj, pre toga imam jedan video gde sam pokazao kako se obično jede palačinka, a onda sam stavio da tu istu palačinku samo prepoliš na pola, umjesto, ne znam, ono, onih kremova, gluposti, šta sve ide, staviš malo prilu na med, orosija ti počinje. Ili umjerenost najvažnija u svemu. Možete nekada pojediti ovu palačinku koja je bila spot pre toga, kada je ono masno. Hoće da pustim i to? Pa pustim. Ajde, evo da vidimo. Ali se radi o tome da i to može ponekad, nego najbitnija je umjerenost, evo vidim. I krem, i banana, i lešnik, i neki, evo, neki keks ovdje, pogledajte, ovdje ostavite preko, stavite preko šlag. Sad pogledajte, ovo je vaš želudac, vidite. Ovo je vaš želudac. I sve ste to strpali u vaš želudac, vidi ovo. I jao. I onda ste još dodali gazirani sok, pogledajte ovo. I jao. Vidite šta ste vi uradili? Pa vi ste udali energetsku bombu u vaš želudac. Pa to direktno ide, to je najbolje za vaše masti oko organa. I za vaše masti oko stomaka i na stomak, ono da baš klembesa. I za vaše masnoće u kukovima, da onako baš kad se gegate sve se vidi. Izbjegavajte ovo. Pogledajte sljedeći post, da može palačinka ponekad, ali kako? E, sjajno, tačno, da. Pa jeste, ali mislim, što najcrnije, evo, moram priznati, meni nekad tako zafali ova vrsta. Ova prva. Mislim, ova što ne valja, tako mi traži organizam. Ali može ponekad, samo treba čovjek da to ne bude svaki dan, da ne bude svaki drugi, treći dan, inače... Suština zdravog života je da nema robovanja, umerenost je osnova svega. To. Ja volim slatko, ja volim palačinke, ja volim pice, ja volim... Pa dobro, volim, ali suštine... Umereno, da. Samo umereno i nekad kad preteram, može i da se pretera nekada, a onda pojedeš malo više računa na 3-4 dana i to je to. Jeste. Ne treba biti strog, ljudi, strog, ono, ti moraš tako, moraš ovo, moraš ovako, pa to sam ja pre 20 godina pričao, moraš, pa nisi imao efekta, a ovo kad kažem... Šta su osnovni postulati, pravilni ishrani, kako može i šta može, dozvoljeno je sve samo umereno, ali naravno treba se povesti računa šta se jede, kako se jede i onda se ostali. Vidite, u vezi s ishranom najvažnije su 4 stvari. Šta jedemo, koliko toga jedemo, na koji je način hrana ta pripremljena i u koje vreme jedemo, znate. Recimo, šta je to osnovno, evo recimo sad na brzaka možemo, šta jedemo. Znači, izbjegavamo te 4 bele smrti o kojima stalno pričam, nisam rekao da ne jedemo. So, šećer, belo brašno, masnu hranu. Mislim, šećer i proizvod dok polače, slatkiši i to kao i ovo. Što je to? To se izbjegava. Znači, šta se jede? Jede se od jedosugljenih hidrata. Nemojte one ishrane bez ugljenih hidrata, neke keto, neke gluposti, nešto naš organizam. Mi smo i morski psi, brate. Da radi, pa jeste. Tačno, pa da. Da nemamo ugljenih hidrata. Znači, radi se o tome da ovaj...
naše telo pokreću ugljeni hidrati, ali koji složeni. Jedna se znači raženo brašno, crno brašno, jedna se internalni pirir, internalni stenina, krompir, mahunarket, pasulj, sočiva, boranija, grašak, to su ti složeni ugljeni hidrati. E sad i voće ugljeni hidrat, ali njega treba ograničiti mnogo umereno. Da. Evo, voće se goji, kad neko kaže ja ne idem, samo voće pojede 10 kila voća, pa će se goji, naravno. Pa ne, pa nema tu priče, razumete? Znači, radi se o tome da je, to su ti ugljeni hidrati koje kažem, pa onda dobre masti su ti masti iz hladnog sežnog maslinovog ulja, ne znam, masti iz nekih proizvoda koji imaju dobre masti, kao što su badem, lešnik. To koštunjamo voće. Koštunjamo voće koji je puno i protein. Proteini su baš manje masna mesa, riba isto meso, manje masti meči proizvodi, eto, koštunjamo voće. Vlakna su najvažnije u ishrani, a to su salate. Što više salate. One imaju u sebi vitamina i tečnosti. Voda, 80% salate je voda, znate. I ovaj voda, voda koja je najosnovni deo i onda smo mi uneli sve namirnice. Rekao sam šta treba da unosimo. Koliko toga unosimo, zavisi pola, starosti, fizičke aktivnosti, zdravstveno stanje itd. Ajmo svi ovako, ispružite vaše šake da prema kameri da se vidi, pa sad vi moramo mi se približiti, ne vidi se, a vidi se tebi, vidi se tebi Stefane. Znači, šaka je merilo. Sada mnogi nutricionisti i kolege bi rekli kao, ali da, šaka je, nećete pogrešiti. Dve vaše poluzatvorene šake velike salate. Evo jedan ručak da ispričam, može? Da. Dve poluzatvorene šake salate. Paradajz, krasta, zelja, salata, spanač, brokoli, kupus, paprika, ona koja nije skrobna. Kašika velika maslinovog ulja, ti ja, ona kašišicu. Jedno parče raženog hleba veličine dlana, debljina dlana, stavite u toster, premožete pesto sosom, isiskate, stavite tu salatu. I recimo neka bude, eto, parče piletine ili ćuritine, veličina dlana, debljina dlana, bez palca. Moje dlan je mali. Nije dušo, gledaj, kada ti staviš, da ti pokažem Sanjice, vidi ovako. Kada staviš ovako tvoj dlan, vidi. Evo ga ovako, dlan i debljina dlana bez palca. To je sasvim dovoljno parče mesa za to, ja vidi koliko ja trebam više od tebe. Zato sam ja em muško, em viši od tebe. Vidiš, to je razlika, to jeste tako. E onda, i to je recimo bijan divan ručak, eto to ručak. Rekao sam koliko jedemo, znači samo šaka vam je merilo svemu, dlan, šaka, ruk. To je suština, ne da se meri svaki gram. Znači šta jedete, rekao sam, koliko jedete, rekao sam ome, kada jedete. Pa najbolje bi bilo i najidealnije bi bilo za jednog radnog čoveka, eto vas kao vas dvoje, tu sam i ja, da imamo tri obroka dnevno. Svetska zdravstvena organizacija kaže 5 obroka. Ja i kad propisujem 5, ali sam sve više za to da ima 3 obroka dnevno, eventualno 4 kao užino, ali 3 je sasvim dovoljno. I to, znači šta jedemo, koliko jedemo, e sada, u koje vreme jedemo i koliko obroka. To su ta 3 obroka, da je doručak recimo oko 9. To sve zavisi od pola, starosti, fizičkog stanja, zdravstvenog stanja, metabolizma, načina rada. Šta ako ti radiš, pa znači života, ali ja govorim u proseku, da je doručak oko 9, da je ručak oko 2, 3, da je večer oko 7 i da od 7 uveče do 9 ujutru ne jedemo ništa sem vode ili čajeva koji su bez šećera. A koji čaj? Hibiskus, nana, kamiliza, čajevi koji sebi nemaju teofilina. Jedno, eto vidite, jedno 14 sati smo bez hrane do organizma, sve i odmori, svi pričaju o toj autofagiji, to 2016. je Japanac dobio Nobelovu nagradu za to, ali ja to radim već preko 20 godina, ti znaš kad si dolazile kod mene, da velim, preko 20 godina imam taj sistem. Znači, suština da se malo organizam odmori. I samo još jedna četvrta stvar, na koji način hrana pripremljena. Ako vi hranu pripremate na pogrešan način, evo, o tome bi baš mogli da pričamo dugo, ali ja ću reći samo jednu stvar, hrana se priprema bez ulja, bez masti, da se priprema u posudama na određenoj temperaturi, ali to malo tko od nas radi, prema tome o tome neću da davim. To je baš bilo ono, ali nije teško, stvarno postoje posude na kojima se pravi hrana bez ulja, bez masti, bez visokih temperatura. A izgleda onako sačno i sočno kao da je bilo na roštilju. Znači šta jedemo, koliko jedemo, kada jedemo, na koji način hrana priprema.
Izvrtila sam da imaš i catering. Jeste, da to feel good catering, jeste. Baš u sva ta četiri postulata. Jedino što u cateringu imamo još jedan obrok. U 9 je doručak, u 12 je užina, u 3 je ručak i u 7 je večera. Dodao sam još jedan obrok, ovaj kao užinu. Mada 4 je okej, ali bi 3 bilo najidealnije. Znači, ima posebno za žene, posebno za muškarce. Jeste, i posebno ako ima neko određeno zdravstveno stanje i to da zavisi. E, ali ja znate koji je najveći lek? Koji je najveći lek u prirodi? Koji? Najveći lek, on je i otrov, vidite ovako. Sunce. Da mislite koliko? Pa dobro, sunce jeste lek, nije da nije. Pa i otrov. Pa i otrov jeste, eto, pogodio si Stefan. Nisam bio daleko. Ali sam na drugu stvar mislio, vidi ovako. Kaži ti meni, Stefane, koliko čovjek ili ti Sanjici, šta mislite koliko čovjek može bez hrane? Pa možem... Uf, onda je voda. Gandhi je 21 dan živo bez hrane. Onda je voda. Ali vidi, ne, ne, hrana je, čovjek može 2-3 nedelje bez hrane. Da, bez vode ne može. E, koliko može bez vode, šta mislite? Pa možda maks 3-4-5. Pa tako je, 3-4-5 dana, tako je, bez vode, tu negde 3-4-5 dana bez vode. A bez čega ne može 3 minuta? Bez vazduha. Tako je, bez kiseonika, bez vazduha. E pa kiseonik. Kiseonik je jedan od najvećih lekova, ali i otrov ako se nepravilno koristi. I ja sam sada upisao subspecijalizaciju iz hiperbarične medicine. Ja sam radio kao anestezijolog, to znam, to sam već ponovio, rekao sam već, ali sada sam... na subspecijalizaciji hiperbarične medicine, jer bukvalno lečenje kiseonikom, i ne samo lečenje, nego tretiranje zdravih osoba kiseonikom je budućnost. Sadašnjost je budućnost. I mogu reći da kad nemam kiseonika, da se osjećam užasno, a kad osjećam da sam dobar, da sam se istrčao i da je napolju sveže, da je zdravo, da se osjećam mnogo bolje, mnogo zdravije. Ajde vidi jednu najobičniju stvar, da sad provesti sat vremena u hiperbaričnoj komori. Ali ja govorim o medicinskih hiperbaričnih komorama, da se ogradim. Ja ne govorim, ne, ja ne govorim. Koja je razlika među te hiperbarične komore i ove druge koje se plasiraju po nekim salonima? Pa znaš što, ja ne bih sada ništa pričao o tome. To je dozvoljeno, to je jedan marketing, to se radi s tim. Ja mogu da govorim kao doktor o hiperbaričnoj medicini, hipermedicinskim hiperbaričnim komorama, da... Naučno je dokazano... Pošto kažu bi da moramo na reklame, pa da nastavimo samo priču nakon reklama. Da možemo? Može bre, naravno. Ajmo na reklame pa se dađe. Nastavljamo naravno sa pričom, izvini što sam te prekinuo. Da, bre, nije tamo posao, Stefan. Pričao si zapravo o hiperbaričnoj komori. Jeste, jeste. Koliko je bitan kiseonik. Jeste, ja govorim o medicinskih hiperbaričnih komorima, jer je naučno dokazano da prvo medicinsko dejstvo je na jedan bar. To ti je kao da si 15 metara pod vodom s kiseonikom. Znači, to je onaj prvi medicinski, a obično su svi tretmani negde na 2-2,5 bara, što je baš ogroman pritisak. I naravno, preko što uđeš u komoru, imaš led, treba te pregleda subspecijalisti za to, u tom slučaju recimo i ja te pregledam da li možeš, da li ne možeš. I kiseonik, evo da krenemo od ovoga što je recimo za zdrave ljude. Za zdrave ljude kiseonik ti kada je naučno dokazano da se podružaju telomerom, mitohondrijama. Znači, ti imaš ovaj, podmlađuješ organizam. 30 boravaka, oko, otprilike oko 30 boravaka u hiperbaričnoj komori, ti podmladiš organizam, zatrgne ti se koža, kompletno se pomladiš, znaš. A ovaj, to je jedna stvar. Druga stvar, sat vremena u medicinskoj hiperbaričnoj komori ti gubiš 500 kalorija, betoksidacija masti, to kalorije oko masti. 500 kalorija? Ti možda, kao da si istrinio, kao da si trčao sat vremena. E sada, ti nemaš efekta od toga ako ne pratiš ishranu, da shvatiš. Ako uđeš na sistem ishrane, režim ishrane, plus hiperbarična komora, ti gubiš mast. Sjajno. Zatežeš kozu, podmlađuješ, sada ti ne, da ne pričam o ovim stanjima, da i država daje kako bih rekao, na beloj listi je država, plaća te tretmane kod ljudi koji imaju dijabetične stopala, kod dijabetičara, koji imaju polineuropatije, dijabetični, znači apsolutno je to, kod opekotina i niz drugih indikacija, imaju 10 indikacija gdje država plaća lečenje tih istih pacijenata koji imaju te probleme. Znači, hiperbarična kiseonik, hiperbarična komora je sadašnjost i budućnost.
Pogotovo što mi, ja mislim, generalno mi kao ljudi ne dišemo toliko pravilno, slabo dolazi taj kiseonik u krv. Mislim da nekad se zaboravim se da... Pa onda ma nije, udahne, pa... to je, nije, to je spontano, znači čovjek, to je jedna... Ja, to je nešto muči. Nije, to je spontano, ali je kiseonik stvarno. Tamo bez njega ne može 3 minuta. Izvor zdravlja. A što se više, evo i sad pomenuli smo kardio, što se više bavimo kardio, nama se šire pluće, jel tako? Jeste, možda? Jeste. Ne šire pluće, nego VO2 max, odnosno taj VO2 max, maksni kapacitet pluće za kiseonik za... i dobio se više i više snage tako što ulažeš u kondiciju, a znači tvoj organizam je napravljen tako da kako ti sve više i više treniraš, tebi primiš dovoljno kiseonika koji odlazi do svih ćelija, srce se pojačava kod tih profesionalnih sportista, oni imaju sportsko srce, imaju srce veće i sve je to fiziološki, znaš, napravljeno, da bude fiziologija. Nešto htjela malo da pitam, da. Pa sam skoro zaboravila. Vidjela sam na sajtu da postoji stres test. Šta je to? Kako to funkcioniše? Stres test? Da. Na sajtu? Da, kad sam gledala vežbe sa biciklom. A ne, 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 nema stres testa, nego ti imaš i test opterećenja. Mm-hmm. Test opterećenja da vidimo kakav si u kakvoj si formi. Pre, onda u sredini treninga i posle treninga, mislim, pre početka same fizičke aktivnosti, pa posle 2-3 nedelje, pa posle toga mi tačno dobijaš, svakih 2 nedelje dobijaš od nas izveštaje, kako si vežbala, koliko si kalorija potrošila, kad si bio dobar u treningu, kad loš, kak treba da povećiš, šta treba da radiš. I onda se rade i povremeno kontrole, da vidimo kako tvoj organizam, što kaže, ulazi u formu. To je to. Prati se ceo tog treninga. Ja da vas pitam, kako ustajete? Šta prvo radite kad ustanete? Pređem iz kreveta da sam spavala u dnevni boravak na garnituru. Stvarno? Da. I šta uzmeš prvo? Ne, šta onda? Pa telefon je daljinski, šta uzmem? A posle toga kafu, verovatno? Ne. Bravo. Ja inače samo ugasim telefon i odmah pored kreveta imam vodu, popijem vodu. Bravo, bravo. Toku sna ti dehidriraš, znači voda. Kada se probudite, čaša vode sobne temperature i probiotik. E sad, zašto probiotik? Nisam loš. Probiotik, ti si na pola puta. To. Probiotik, zato što probiotik, mi imamo dva mozga u našem telu, jedan je u glavi, drugi u stomaku. Tu se mi borimo protiv svih neprijatelja, protiv virusa, bakterija, svih neprijatelja. Mi se borimo, znači imunitet je tu. I naučno je dokazano da piješ 2-3 mjeseca probiotik svako jutro, pa mjesec dana ne, pa opet naučno je dokazano ti pojačava svoj imunitet. Kompletno zdravstveno stanje ti se popravlja. Nemojte, molim vas, čujem sad raznorazni tu pričaju, ajde piju limun, pa ne znam, mulja, pa ne znam šta sve se koristi. Koje kakvi lekovi. Ja volim džumbir, limun, med i malo vode. Ma ne, samo možemo, čaša vode. Možemo eto taman da kažemo ljudima. Ma čaša vode, ali da kažem zbog čega. Znate zbog čega, vidite. Vi sad kad unesete, možda zamislite neko ima gorušice čuda pa pije neka maslinova ulja, ne znam, sa grejpfrutom ili sa limunom. Prvo, dobit ću još veću gorušicu. Drugo, da vam kažem jednu stvar. Znaš šta, možda bi mogli da zapravo kažemo gledalcima ti se obrate, da ti njima kažeš privatno... Može, na mom Instagramu. Instagramu, Dr. Feelgood, samo crveno slovo F. Na mom Instagramu, Dr. Feelgood, na sva pitanja dobiju besplatne odgovore od mene. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vama, izvinite ako sam malo zadržao. Nikako, saznali smo nešto jako pametno, dragi gledalci. Idemo na prilog, uživajte ostatku dana na našoj televiziji, vidimo se sutra u isto vremenu, na istom mjestu. Vidimo se, prijatno. Pozdrav veliki.